kada je pre nekoliko meseci javno komunalno preduzeće Medijana uvelo novu praksu da noću prazni kontejnere, digla se prilična prašina među građanstvom Niša. Nekoliko meseci kasnije, niko živ više i ne primećuje koliko Medijana dobro radi svoj posao. Nikome ne smeta ono što su smatrali da će im smetati u tim mesecima, hoće li noću biti buke ili ne. Sada su se svi naučili da se smeće izbacuje uveče, da se kontejneri redovno prazni i da tokom dana više nema tih neprijatnih mirisa. Kako teče čitava ta priča pražnjena kontejnera, dobili smo i nove kontejnere. U međuvremenu, u prethodnih mesec dana, ispravit će me naš večerašnji gost ako grešim, kako su se oni sada pokazali u praksi, koliko još posla ima Medijana tokom ovoga leta kada je u pitanju održavanje i zelenih površina, kružnih tokova i koliko smo se malo naučili redu, da li smo se naučili redu i gde se sve baca smeće. Dobroveče, večeras u svemu tome sa našim vašim gostom Ivan Mihajlović, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Jel se sjećate ovo kad je bilo najavljeno da će se noću izbacivati smeće, pa se sjećam po društvenim mrežama? Gde noću, ko će noću, sad, Boga mi, sve to funkcioniše besprekorno. Naučili smo se kad se baca smeće, ne smrdi previše tokom dana. Iz vašeg ugla šta kažete, kako izgleda? Tako je, mi smo 13. decembra 2022. godine krenuli sa tom praksom noćnog odvoza otpada i to je prvi put u istoriji javno-komunalnog preduzeća da smo krenuli na takav režim rada. Moram da kažem da su rezultati mnogo bolji. Na prvom mestu mi smo sklonili naša vozila sa gradskih ulica u sred dana kada ljudi žure i odlaze na posao ili se vraćaju s posla ili kako god. Ulice nisu zakrčene. S druge strane, efikasniji smo u radu i nama saobraćaj takođe smeta našim vozilima. I jedina anomalija koja se tu pojavila u tom režimu rada jeste što noću su uglavnom vozila parkirana oko zgrada, pa nekad neki naši sugrađani ne vode računa o tome da li će zagraditi neki kontejner ili ne, ali svakako mi to rešimo narednog dana. A takođe smo efikasni, manja je potrošnja goriva na vozilima kada rade noću i, kažem, ceo proces se odvija mnogo brže. I da, u tom periodu smo imali pritužbe građana na to da se prilikom noćnog pražnjenja kontejnera stvara buka i to jeste bilo tako s obzirom da su u tom užem širom centru grada uglavnom bili metalni kontejneri. Od novembra prošle godine mi smo krenuli sa zamenom tih metalnih kontejnera plastičnim kontejnerima u dva kontingenta od po 350 kontejnera, tako da je sada i uži i širi centar grada pokriven plastičnim kontejnerima. Pored toga što oni vizualno lepše izgledaju na ulici, svi su i obeleženi vidno znakom JKP Medijane, šire manje neprijatne mirise, manje cure i ono što je najvažnije, njihova funkcija jeste da stvaraju manju buku. Jel su vama ti plastični kontejneri lakši za održavanje? Pa svakako da jesu, oni su lakši i za podizanje, i za transport, i za pranje, i za sve ostalo, lakši su za manipulaciju. I takođe imaju jedan manji poklopac, tako da sa tim otvaranjem manje poklopca i, kažem, manje se šire neprijatni mirisi. Tako da smo i mi zadovoljni tim novim plastičnim kontejnerima. Ono što sam ja primetila prethodnih dana na, pre svega, Instagram profilu, pošto smo danas svi na društvenim mrežama, javno-komunalnog preduzeća Medijana, vaši radnici sada, osim toga što iznose smeće noću, i čiste ulice noću. Videla sam pre par dana da je Pobedina bila sređivana tokom večernjih sati. Pre nego što pređemo na to, da, lepo ste to primetili, zaboravio sam da dodam malo pre da smo radimo na povećanju broja podzemnih kontejnera u gradu, i to intenzivno zadnjih godina. Ove godine smo nabavili 62 podzemna kontejnera, njihova ugradnja je u toku. Te posude su još bolje i efikasnije od nadzemnih kontejnera, pa makar oni bili i plastični, zato što iz njih apsolutno ništa ne curi, mnogo je veći kapacitet, mnogo lepše izgledaju i jedina njihov nedostatak je manji otvor, pa građani eventualno ne mogu da neke veće količine odlože u te kontejnere. Šta vam je najveći problem sa tim podzemnim kontejnerima? Sećam se da je svojevremeno
smo imali jako lošu naviku da se šut izbacuje, pa kad vaši radnici podignu onu vreću veliku, ona se pocepa, to treba čistiti. Upravo to i što neki građani u zimskim mesecima bacaju pepeo i žar, pa dolazi do zapaljenja onih vreća koje se nalaze unutar kontejnera. Kažem, pošto je otvor mali, obično građani te krupnije stvari ne mogu da stave u kontejner, pa odlažu pored kontejnera. Na kraju kraja... Kako mali? Pa manje nego na nadzemnom kontejneru. Dobro, znači, dovoljno se pusti vreće sa smećem. Upravo to sam teo da kažem. Znači, to inače i ne služi za drugu vrstu otpada, osim za komunalni otpad iz domaćinstva. To je ono što građani plaćaju uslugu Medijani, znači sakupljanje i odvoz tog komunalnog otpada, a sve drugo što ne može da stane u kontejner svakako treba da se nađe u reciklažnom dvorištu JKP Medijane. A što se tiče noćnog čišćenja, mi smo primetili da u tim letnjim mesecima dolazi do mnogo više ljudi na ulici i posetilaca i turista i tako dalje. I 16. jula smo imali jednu akciju čišćenja i pranja Pobede na ulici, detaljnog pranja svih kanti, klupa. To smo radili i specijalnim sredstvima za odmašćivanje kako bi, kažem, sledećeg dana i u nekom narednom periodu Pobedina ulica bila umivena i lepa i našim građanima i turistima koji posećuju naš grad. Kada već spominjete te kante za smeće, čini mi se da se godinama vodi debata da li ima dovoljno kante za smeće kroz čitav grad. Neću da pričam samo o centru, već i o čitavom gradu. Šta vi kažete, šta kaže vaše iskustvo? Nama se čini da nema, a vi kažete šta? Ja mislim da uvek treba više. Uvek treba više, ali morate shvatiti da to treba sve isfinansirati, to treba staviti u program poslovanja i sprovesti. Do kraja ove godine nameravamo da dodamo još 200 malih kantica, takozvanih džubrijera, na ovoj teritoriji grada, jer nije samo postaviti neku kantu negde. Potrebno je organizovati i odvoz otpada iz te kante, napraviti nove rute. Inače, te kantice se prazne noću, ekipe rade noću praženje tih kantica. Tako da sve to ima neku svoju dinamiku koja mora da se ispoštuje, ali vrlo brzo ćemo dodati nove džubrijere na teritoriji grada. Je li postoji neka deonica koja je kritična? Pa recimo neki novi delovi grada gde još uvek nisu postavljene te džubrijere, gde maltene nije još uvek ni infrastrukturno opremljeno do kraja. To su recimo neki delovi grada gde Somborski bulevar, tamo je recimo potrebno dodati te nove džubrijere i kažem, vrlo brzo do kraja godine ćemo povećati broj tih posuda. A šta je vama problem kod pražnjenja tih džubrijera? Pa tu ne postoje problemi, kažem, samo treba drugačije definisati rute kretanja vozila i radnika za pražnjenje tih kantica. Najveći problem koji se dešava sa tim jeste da, nažalost, opet neki nesavesni građani kesu sa komunalnim otpadom umjesto kontejner stave u tu malu džubrijeru. I onda nemamo prostora za drugi sitni otpad. I onda to krene da se, ne znam, dune vetar, raznese taj otpad ili, ne znam, dođe ptica, pas, tako je. I to je jedan od nedostataka što, kažem, eto, nažalost, postoje neki sugrađani koji ne vode računa o tome da na taj način prave određeni komunalni prekršaj ili problem. Ali ako se ne varam, pre nekoliko godina Medijana i komunalna policija su imali zajedničku akciju. Noću su išle ekipe, tu gde su kafići u centru grada. U jednom periodu odvikli smo se te ružne navike. Kako sad gledate na to? Da li možda se te akcije ponavljaju ili na koji način to može da se reši? Pa znate šta, svest građana je potrebno menjati u tom smislu da sve to što negde je, da kažem, nesavesno ponašanje i nije u skladu sa tom komunalnom kulturom, na kraju opet košta naše građane. Znači, i umjesto taj novac koji ćemo upotrebiti za čišćenje, ne znam, divljih deponija ili nepravilno odloženog otpada, to možemo iskoristiti za neke mnogo pametnije stvari, za nove parkove, nove mobilijare. I za sada ja sam vrlo zadovoljan povećanjem nivoa higijene u gradu i javne higijene, a i što se tiče odvoza otpada.
Mi smo maja meseca dodali nove reone u odvozu, bacili smo nova vozila, nove radnike, drugačije smo preraspodelili i već se efekti značajno vide. Kažem, opet povećali smo i broj podzemnih kontejnera, oni imaju mnogo veći kapacitet za prihvat otpada. Trenutno u gradu ih ima 531 na oko 200 lokacija. I sve su to stvari koje doprinose tome da se smanji količina otpada, uprkos tome što, nažalost, postoje nesavesni pojedinci koji ne vode računa o higijeni grada. Ali kako se pokazala ta saradnja sa komunalnom policijom? Naravno, saradnja sa komunalnom milicijom je na izuzetnom nivou. Možda je najefikasnije upravo ono što rade druge zemlje na zapadu, možda malo strožije kazne, kako bismo na neki način uticali na pojedince da ne ruže naš grad i da na kraju krajeva i nama olakšaju posao. A šta nas sprečava da malo primenjujemo te kazne? Mislim da mi imamo sasvim dobre zakone. To su već odluke koje donosi Republika i grad, i preduzeće na to ne može da utiče. Znači, naše je da čistimo grada, da stvaramo uslove za prevenciju. Takođe, to je jedna od stvari. Mi smo preduzeli određene mere za prevenciju stvaranja divljih deponija i u gradu i u tim ruralnim delovima grada. Na prvom mestu otvaranjem reciklažnih dvorišta. U urbanom delu trenutno postoje tri reciklažna dvorišta. Mi smo jedina lokalna samouprava koja ima tri reciklažna dvorišta i ona se otvaraju u skladu sa programom koje je donela Vlada Republike Srbije, zaštite životne sredine, za period od 2022. do 2031. Druga smo lokalna samouprava koja je počela sa otvaranjem reciklažnih dvorišta, a prva koja ima čak tri. I podsjetit ću vas, prvo je otvoreno u naselju Crvena zvezda, na mestu gde smo imali veliku divlju deponiju i gde smo jednom nedeljno mašinski uklanjali tu divlju deponiju. Tu smo 3600 metara kubnih iz redovnog poslovanja smo uklanjali odatle, a recimo 6000 metara kubnih je bilo na godišnjem nivou na čitavoj teritoriji grada. Dakle, to je bila... Znači, polovina je bila tu. Više nego pola. Sad je tu reciklažno dvorište koje je počelo sa radom septembra 2022. godine i rezultati su jako dobri. Mi smo u tom reciklažnom dvorištu do sada prikupili 126 tona reciklabilnog otpada i negde oko 80.000 metara kubnih nekategorisanog otpada. To sve, da ne postoji to reciklažno dvorište, bi završilo verovatno negde u okolini ili u Gabrovačkoj reci ili negde bliže ili dalje. I rezultati rada reciklažnog dvorišta su jako dobri. Drugo reciklažno dvorište smo otvorili u ulici Branka Krsmanovića iza Niš stana. Ono što je zanimljivo jeste da je struktura otpada koji građani tamo donose drugačija. Tamo imamo više reciklabilnog otpada, a manje nekategorisanog otpada, za razliku od Crvene zvezde. I treće reciklažno dvorište se nalazi na Stočnom trgu. Takođe je tu bila jedna divlja deponija koju smo jednom, maltene i nekad jednom dnevno, morali da čistimo. Pošto tamo ima dosta neformalnih sakupljača, svi oni praktično moraju da prođu pored tog reciklažnog dvorišta. I sve ono što je njima višak od tog otpada koji su sakupili negde, što ne mogu da prodaju, mogu da odlože besplatno u reciklažnom dvorištu. Da li to rade? Rade. Za sada smo zadovoljni. 8800 metara kubnih reciklabilnog i oko 1000 metara kubnih nekategorisanog otpada. S obzirom da je tek počelo sa radom, ti rezultati su dobri. Hajde samo da pojasnimo gledaocima. Reciklabilni otpad u mojoj kući je šta, a šta je nekategorisani? Šta ja mogu da donesem kao reciklabilni otpad, a šta kao nekategorisani? Reciklabilni otpad je sve ono što može da se reciklira. Recimo staklo, plastika, PET, MET, guma, stari nameštaj, elektronski otpad. Recimo, mi smo kroz reciklažno dvorište sakupili oko 20 tona elektronskog otpada. To je sve ono što bi se našlo negde na divljoj deponiji, verovatno, ili bi bilo
na kraju deponovano na gradskoj deponi. Ovako ide u reciklažu. Od ukupne količine svog otpada koji dolazi u reciklažna dvorišta, 30% ide dalje u reciklažu. Da nema reciklažnog dvorišta, taj otpad bi verovatno bio u komunalnoj posudi, u smećaru i kasnije na deponiji i ne bi se nikad reciklirao. Tako da postoji taj efekat zaštite životne sredine. I, kažem, malo pre sam pričao o prevenciji, a drugi vid prevencije za seoska područja jeste uvođenje sela u redovan sistem odvoza. Mi smo jedina, jedna od retkih lokalnih samouprava u Republici koja ima organizovan odvoz otpada iz seoskog područja. Prošle godine smo uveli, odnosno, izvinjavam se, početkom ove godine smo uveli i posljednja sela koja su nam ostala, bilo je 4 ili 5 sela, i imamo redovan odvoz iz seoskih područja. To je sve prevencija od stvaranja divljih deponija u seoskim područjima. Međutim, moram da kažem da i pored svog tog napora koji mi ulažemo, i dalje dolazi do pojave tih neželjenih slika i do pojave divljih deponija. Upravo zbog toga postoji 3 programa uklanjanja divljih deponija. 2 se finansiraju iz gradskog budžeta, jedan iz redovnog programa, drugi iz vanrednog programa, a treći je sa Ministarstvom zaštite životne sredine, gde deo finansira ministarstvo, ove godine recimo to 6 miliona, a 1,5 milion dinara je sufinansiranje grada Niša. Čemu se sastoje ti programi? Oni se odnose na uklanjanje divljih deponija. Dakle, mi dajemo predloge gde ćemo uklanjati. Recimo, ove godine smo put za Popovac, Čokot, Pasi Poljana i Vinik iz tog programa sa ministarstvom, gde smo uklonili 3400 metara kubnih otpada. Prošle godine smo ukupno kroz te programe sklonili 11.000 metara kubnih i ono što je važno jeste da istaknemo da otvaranjem reciklažnih dvorišta i upoređivanjem podataka shvatili smo da ta prevencija i daje neki rezultat. Recimo, divlje deponije su se u 2022. godini prostirale na oko 7.500 metara kvadratnih na teritoriji grada, a 23. je to 6.900 metara. Odnosno, pardon, 182.000 metara kvadratnih u 23. a 219.000 metara kvadratnih u 22. Takođe, količine su ove koje sam malo prespomenuo, 7.500 metara kubnih u 22. a 6.900 u 23. Dakle, vidi se neki trend smanjenja i to su sve efekti te prevencije koju preduzima JKP Medijana i uvođenja seoskih područja i reciklažnih dvorišta. Kakva je, malo ste spomenuli, sakupljača sekundarnih sirovina i dalje imamo zaprege koje prolaze kroz grad? To je opet nešto što... Gde je rešenje tog problema? Što JKP Medijana ne može da utiče. Mi imamo određenu saradnju sa neformalnim sakupljačima koji su zvanično registrovani kao udruženja građana i tako dalje. Problem su pojedini individualci koji nam, recimo, otvaraju posude za sakupljenje reciklabilnog otpada, ta zvona koja se nalaze na teritoriji grada, odnose staklo, plastiku. To su, recimo, problemi koje imamo, ali opet mi nismo ti koji mogu da utiču bilo kako na to šta oni rade. Naše je da stvorimo uslove da ima što manje otpada i da ga što efikasnije odvozimo, a ko to zloupotrebljava, to mi, na to nažalost ne možemo da utičemo, niti da sankcionišemo na bilo koji način. Kad spomenem zaprege, ja pričam i o higijeni u gradu. Da ne idem u detalje, svi znamo šta hoću da vas pitam. Dakle, to opet ide na teret Medijane koja mora da pere ulice. Otežava nam posao. Letnji meseci su, dolaze turisti, složit ćete se. Svih prethodnih godina pitamo sve ljude koji vode i grad i Medijanu kada će taj problem biti rešen. Sve više turista dolazi u Niš, aerodrom se proširio, bit će ih, Bogu hvala, još više. A saprege i dalje prolaze kroz grad. Mi nismo adresa gde može da se traži rešenje tog problema, dakle to grad ima verovatno mehanizme da to reši,
ali ono što jeste naše, jeste da peremo ulice u gradu. To je isto važno da vaši gledalci znaju da smo povećali kapacitete za ručno pranje ulica. Ulice se peru noću i trenutno za zadnje dve godine smo kupili tri nove cisterne kojima peremo grad. Grad se pere u nekom periodu između aprila i novembra meseca dok ne krene zimska sezona i rad zimske službe. Naravno, zbog niskih temperatura nije poželjno kvasiti ulice da ne dođe do zaleđivanja. I pored ručnog pranja imamo i mašinsko pranje. Dakle, imamo i čistilice i cisterne i zasad higijena ulica je mnogo bolja nego što je nekad bilo. Kako se određuju prioriteti u čišćenju, u pranju ulice? Postoji program poslovanja i operativni program koji usvaja grad i na bazi tog programa mi dalje vršimo sprovođenje tih aktivnosti, odnosno pranje ulica. Nastavljamo dalje. Gledate emisiju Podatak. Naš i vaš gost večeras, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, Ivan Mihajlović. Pričamo i o čišćenju grada i o tom održavanju. Zaista nije jednostavno održavati grad kao što je Niš. Širi se. Malo što ste spomenuli, taj Somborski bulevar, taj deo grada je u ekspanziji. Sve više stanovnika ima. Nadam se da se svi novi koji dođu imaju malo bolju komunalnu kulturu nego što smo imali ranije. Zajedno sa tim vama ide nekako u prirodu posla i održavanje tog međublokovskog zelenila, parkovsko zelenilo, održavate sve više kružnih tokova za koje svi želimo da izgledaju što lepše i njih treba održavati. Kakva je situacija ovog leta? Tako je. Mi smo od 1. januara uradili, odnosno prošle godine smo uradili sistematizaciju koja je stupila na snagu od 1. januara. I koja je potpuno drugačije organizovala održavanje tog međublokovskog prostora. Čitav grad je podeljen na 26 kvarta, znači i po zonama, dakle plava, crvena i žuta zona. I svaki od tih kvartova, znači broj radnika, intenzitet čišćenja, plava zona, to je centar grada, dakle tu je potrebno mnogo više čišćenja. Kako se širimo, kako idemo dalje prema granicama tog urbanog dela grada, tako prelazimo u crvenu, pa kasnije u žutu zonu. Jer postoje ulice gde je mnogo manji promet i građana i automobila i koje po prirodi mogu da se čiste ređe nego neke ulice koje su samo u centru grada. Čistije su. Tako je, tako je. 26 domaćina kvartova koji vode računa o tome, o svim poslovima koje javno komunalno preduzeće obavlja u njihovom kvartu. Dakle, oni vode računa, nadležni su i za to, i za kontejnere, i za dečje mobilijare, i da li je negde, ne znam, neki otpad, neka divlja deponija, da li je negde potrebno orezati neke grane. I u skladu sa onim što oni primete na terenu, oni šalju te informacije ka preduzeću i mi u skladu sa tim preduzimamo akcije. Takođe, oni organizuju rad radnika na terenu, koji čiste i ulice, i trotoare, i zelene površine. I moram da kažem da su rezultati za sad jako dobri. Naročito što imamo delove grada gde nikada nisu bili radnici Medijane do sada, jer jednostavno nije tako bilo obuhvaćeno programom. Ove godine je drugačiji program i bukvalno u svakom delu grada možete videti naše radnike kako čiste ulice i te zelene površine i tako dalje. A kad kažete domaćini kvartova, evo, kako ja mogu da saznam ko je domaćin mog kvarta gde ja živim? Da mu se obratim da kažem, ne znam, ovde je potrebno da se stvara se divlja deponija, možda radnici nisu primetili sve, možda nam treba parking prostor, možda nam treba zelenilo. Ti ljudi su uglavnom na terenu, imaju svoje uniforme i vidno su obeleženi. Ali ukoliko želite da dođete do podatka o tome ko je domaćin kvarta, možete nazvati naš call centar i dobit ćete informacije. Svi ti ljudi imaju mobilne telefone na koje imaju obavezu da se javljaju u toku radnog vremena. Jel mogu ja kao običan građanin da ih pozovem i da kažem šta mislim da možda bude bolje? Možete, naravno. Ono što bi bilo možda bolje i za nas, jer
to je ipak jedan čovek, a građana možda ima malo više u tom kvartu, jeste komunikacija preko Skupštine stanara. Dakle, da se obratite vašem upravniku, oni mogu da se obrate nama, ali možete naravno i direktno, nemamo problem ni sa direktnom komunikacijom. Aplikacija kako se pokazala? Svojevremeno smo mi i kao obični građani slali, ja znam i ja i kolege, kad se pojavi neki problem sa, upravo to, prijavi problem, imali ste aplikaciju. Kako se to pokazalo? Ekolovac, tako je. Nisam mogla odmah da se setim, da. Kako se pokazalo u praksi i da li je i dalje koristimo? Tako je, koristimo i dalje i funkcioniše dobro. Nažalost, mnogi građani ne znaju da ta aplikacija postoji i hvala vam na ovom pitanju. Jer ni na ovaj način ćemo promovisati tu aplikaciju. Vrlo brzo reagujemo na sve te prijave građana. 85% problema se reši prijavljenih preko aplikacije Ekolovac u roku od 24 časa. A onih 15% obično ili nisu problemi koje rešava JKP Medijana, ili su stvari za koje nam je potrebno ozbiljnije angažovanje mehanizacije, ljudstva itd. Pa nam je možda potrebno i neki dan više da bismo taj problem rešili. Samo da podsjetimo, dakle, ako vidimo neki problem, ko ima aplikaciju preko Ekolovca, slika to, vi odmah dobijete lokaciju gde se nalazi... Lokaciju, sliku i vratimo obaveštenje građanima da smo to uradili. Putem e-maila. Tako je. I naše... Ta služba, odnosno radna jedinica, takođe zadužena je za održavanje parkovskih površina. Mi smo, da vas podsjetim, posle 30 godina dobili dva nova parka. Jedan je park kod Delte, a drugi je kod Beogradske kapije. Ono što je važno jeste da sve nove te parkovske površine ili one koje rekonstruišemo dobijaju savremene zalivne sisteme, kao što to imaju svi parkovi na zapadu, tako da je trava tu uvek zelena, da je uvek počišana i takođe sadnice imaju sistem kap po kap. Uvek ugrađujemo nove mobilijare i dečije i urbane, da kažem, te klupe i nove džobrijere. I mi smo takođe uređivali ove godine i prošle godine nekoliko kružnih tokova. Recimo u ulici Vojvode Putnika, koja je nedavno rekonstruisana, uradili smo dva nova kružna toka, pa onda Kočalija, onaj kružni tok kod Somborske izlaz prema Niš istok. Onda... Kažem, Beogradska kapija je nešto na što smo možda i najponosniji u zadnjih. Skroz drugačije izgleda sad taj deo grada. Tako je, dobili smo jedan potpuno drugačiji, modern i urban, a opet istorijski važan deo grada. Beogradska kapija je nedavno i otvorena i mislim da građani mogu da uživaju sad u tom novom prostoru. Koliko je komplikovano održavati parkove? Znamo da svako drvo ima svoj vek. Svojevremeno, pre par godina, kada su u Čairu, ako se ne varam, nekoliko stabala bila posečena, posađene su nove sadnice. Kakva je tu dinamika? Koliko je sada u ovom trenutku važno održavati te zelene parkovske površine, s obzirom na to, rekli ste i sami nekoliko puta, grad se širi sve više betona. Tako je, izuzetno je važno. Mi smo za zadnje tri godine, odnosno, pardon, za zadnje četiri godine, posadili oko 6000 stabala, a posekli smo negde oko 300. Dakle, mnogo više sadimo. Samo u ovoj godini, od početka ove godine, smo posadili oko 650 sadnica lišćara i četinara. Takođe imamo i akcije sa nekim udruženjima građana za ozelenjavanje Niša. Je li to pričamo samo o parkovima da je bilo sadnje ili je bilo još lokacije? Međublokovski prostor i javne površine, dakle, gde god smatramo da postoji prostor za dodatnim ozelenjavanjem, mi sadimo nove sadnice. I ono što je važno jeste da više... Svaki put kad sečemo neko stablo, to građani moraju da znaju, mi proveramo prvo da li je to stablo zdravo. Nedavno smo nabavili jedan uređaj, nedavno, evo možda ima već godinu i po dana, koji se zove rezistograf, koji merimo koliko je unutrašnjost stabla zdrava.
jer nekada vizualnim pregledom ne možemo da steknemo utisak da li postoji trulež unutar stabla. I taj sistem, taj uređaj radi tako što buši unutrašnjost stabla specijalnom iglom i u skladu sa tim koliki otpor se pruža prilikom bušenja stabla, on pokazuje rezultate da li ima truleži ili ne. I buši se na 4 mjesta. Tako da, evo, ove godine smo proveravali 200 stabala do sada. Svaki put kad je nešto sumnjivo i mislimo da ugrožava bezbednost, mi pustimo rezitograf. Takođe, možemo da se pohvalimo da smo jedna od retkih lokalnih samouprava koja ima priključnu mašinu koja se zove iverač. To je, da kažem, ta priključna mašina koja buši panjeve koji ostanu nakon seče drveta. Imate u urbanim delovima grada mesta gde su ranije bila posađena stabla, pa iz nekog razloga posečena i ostao je panj. Dakle, tom mašinom mi taj panj potpuno, to je jedno kao veliko svrdlo, potpuno razbije taj panj na sitne delove, onda se to izvuče, stavimo zemlju i možemo da sadimo novo drvo. Je li to plan kad se poseče drvo negde, bilo gde, a rekao ste malo čas da smo više zasadili nego što je posečeno, da se na toj lokaciji ponovo zasadi novo drvo? Tako je. Znači, kažem opet, ako je to negde na šetalištu ili negde na trotoaru, znate i sami da se to u urbanim delovima postoji jedan deo gde se nalazi stablo, kad se to stablo poseče i izvuče taj panj, odnosno rasturi, tu možemo posaditi novu sadnicu. Postoje delovi gde, nažalost, ne možemo da sadimo sadnice. Prosto, to je recimo Voždova ulica, gde smo u delu od suda do centra stavili 13 žardinjera, ne znam da li ste obratili pažnju. Imali smo i fotografije, fotoveste. Drago mi je. Vidim da je postavljeno i na onom ostrvcetu koje je ograđeno kod pekare Antona. Tako je, tu smo isto stavili. Gde god je nemoguće zbog podzemnih instalacija bušiti, a mi lično kao preduzeće smatramo da je neophodno da taj deo grada, Voždova ulica, bude zeleniji, ovo je jedini način da se to ozeleni. Dodat ćemo mi tu verovatno kroz vreme. Kako čuvate to drveće koje je postavljeno u žardinjare? Kako mislite kako čuvate? Je li imate probleme sa huliganima koji je eventualno obaraju? Znam da ima problema sa klupama. Nekad su se klupe lomile, danas to manje, više. A da ne čuje zlo sa ovim žardinjarama, nismo imali problema za sad, što ne znači da nećemo, ali ja se nadam da ne malerišemo. Da ne malerišemo, tako je. Tako je. Znači, to je jedan od načina da se ozeleni grad, postavljanje tih žardinjera. Tako je. Pričalo se i o sređivanju parka Čajira. Ove godine, da li postoji neki plan? Šta bi podrazumevalo? Mi smo već krenuli sa nekim aktivnostima na rekonstrukciji tog. Evo, prvo smo zamenili dečije igralište koje se nalazi u samom centru grada. Postoje ambiciozni planovi za rekonstrukciju čitavog parka. Sređeni park na Trgu Vojske? Tako je. To je Trg kralja Aleksandra je potpuno rekonstruisan. Isto je dobio novi dečiji mobilijar, nove klupe. Ono što smo tamo prvi put uradili jeste da smo postavili kante za pseći izmet sa kesama da građani mogu da pokupe to i za svojih kućnih ljubimaca. Jedno polje je opredeljeno za tu namenu. Takođe, taj park ima savremeni zalivni sistem i mislim da izgleda mnogo lepše i bolje nego što je to bilo svi prethodnih godina. Posebno s onom rasvetom koja ide ka krošnjama dole, postavljeno u travi, da. Skroz drugačiji ambijent. Tako je, tako, tako. Da li je to plan i za Čajir? Za Čajir ima mnogo, i to i mnogo više planova. Tu treba rekonstruisati i staze i ne samo zelene površine, pošto taj park je odavno nije, ja i ne znam kad je zadnji put rekonstruisan, da budem iskren, i zelene površine, i staze, i dodati nove sadržaje. Postoji jedan ambiciozni plan koji smo mi nedavno, direktor Zavoda za urbanizam i ja, predstavili građanima, bilo je javno predstavljanje u parku Čajir. Zatim tu treba da dođu i dodatni sportski sadržaj
i sve to je, za sve to je potreban jedan veliki i ozbiljan budžet koji ja mislim da je grad obezbedio kroz eksterno finansiranje. I vrlo brzo ćemo... Kako vi stojite sa budžetom ove godine? Pokušavam sad ovdje da nađem u papirima, ali verujem da vi imate preciznije podatke da ja ne bih nešto pogrešno pročitala iz budžeta. Mislite koliko se sredstva izdvaja za... Pa u zavisnosti od toga, ono što je važno jeste da se iz godine u godinu povećavaju iznosi za održavanje zelenih površina, javnih površina. I grad stvarno ima razumevanja za to i mislim da mi kroz svoj rad i rezultate to na neki način i vraćamo i da građani to mogu i da primete. Naročito je važno ovo kvartovsko održavanje. Kažem, to je prvi put i u istoriji da se tako funkcioniše. Dakle, imate jednog čovjeka koji je odgovoran na licu mjesta za sve ono što treba da se uredi i sredi i daje naloge radnicima na terenu da mogu da sve te anomalije i komunalne probleme na koje nailaze da rešavaju. A međublokovsko zelenilo? Pa to je... Kad već spominjete te kvartove, s vremena na vreme nam se žale, posebno u proleće, kada imamo tu smenu kiše i sunca često, pa vrlo brzo uzbuja trava između zgrada, pa sigurna sam da bi ljudi, verovatno iz Medijane, pokosili sve to kad biste imali dovoljno ljudi, da reaguju tom brzinom kao što se dešavaju ti prirodni događaj kao što je bujanje trave. Šta je tu vama najveći problem? Pa evo sad ću vam reći, postoje ljudi koji se bave košenjem trave, znači prosto to im je zaduženje u okviru Medijane. Taj posao ne traje celu godinu, zato mi imamo određeni broj ljudi. Zato nas najviše zovu u proleće. Zovite Medijanu da pokosite. Ali moram da kažem da smo ove godine najbrže i najbolje radili to košenje međublokovskog prostora. Možda je negde bilo nekih sitnih zaostataka, ali mnogo bolje nego svih prethodnih godina. Opet je to rezultat ove drugačije organizacije rada na terenu, gde sami domaćini kvartova bolje prepoznaju prioritete i na osnovu toga i daju naloge našim drugim radnicima koji tu travu treba da pokose i odvezu i tako dalje. I to jeste, proleće svake godine se dešava, to kad krene trava da buja, ali ove godine smo te probleme najbrže rešavali. Ono što, recimo, građani ne znaju jeste da JKP Medijana ne održava prostor oko reka. Za to je zaduženo drugo preduzeće i to nije naš posao, ali smo ove godine opet izašli u susret građanima, pa neke delove oko nekih dečijih igrališta sređivali na zahtev, kažem, građana, jer to nam je i najvažnije, da budemo bliži građanima. I samo to postojanje tih domaćina kvartova je upravo zbog toga da bismo bolje osluškivali potrebe građana i da bismo lakše rešavali njihove komunalne probleme. Rekli smo da su ta reciklažna dvorišta se dobro pokazala u praksi i polako stižemo do kraja i to uređenje zelenih površina, zapravo i očuvanje zelenih površina također zavisi od nas samih kao građana. Ništa ne zavisi isključivo od Medijane. Koliko ste dugo vi u Medijani? Ja sam malo duže, 3 godine. Na poziciji direktora. Šta se vama čini kao najizglednije i najbolje rešenje da mi promenimo navike? Ne da bude manje posla za radnike Medijane, nego da se mi malo bolje odnosimo prema svom okruženju. Pričam potpuno iz ekološkog aspekta. I kada je u pitanju bacanje smeća na ulici, u kontejnere, kada je u pitanju čuvanje zelenih površina, šta se vama tu čini kao najbolje rešenje? Pa prvo moram da vam dodam još jednu stvar na to, a to je da u gradu ima sve više otpada. To je činjenica. S obzirom da raste standard građana i da sve više postajemo potrošačko društvo, mi produkujemo veće količine otpada. Pored toga i rast građevinske industrije dodatno stvara taj otpad i količina deponovanog otpada na gradskoj deponiji za period od 5 godina se skoro duplirala. Dakle, mi imamo mnogo više posla i mnogo nam znači da i građani imaju svest o tome da ne trebaju da prljaju javne površine i da bacaju otpad tamo gde mu mesto nije. Ali postoje dva načina da promenimo to. Pričamo opet o građanima. Jedan je nepopularan i odnosi se na kažnjavanje, a drugi je edukacija.
mi i to radimo kao preduzeće, imamo jednu lepu akciju Eko Heroji gde obilazimo osnovne škole i na jedan lep način razgovaramo sa mališanima i učimo ih kako da steknu prave ekološke navike i da jednog dana izrastu u ljude koji imaju svest o tome da ne trebaju da prljaju svoj grad. To znači da treba da čekamo da ta deca odrastu pa da nam grad bude malo čistiji. Ja sam prezao u vašu prvu metodu koju ste spomenuli. Ajde da napravimo, neku kombinaciju. Kombinaciju, pa mislim da bi se to najbolje pokazalo u praksi. Ivan Mihajlović, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, naš i vaš gost večeras. Hvala puno što ste posvetili vreme našim gledaocima. Ja se nadam da smo bar malo edukativno uticali na to rasvešćivanje. Ljudi, ne treba bacati đubre gde ko stigne. I ovih 200 smećarica koje stižu na teritoriji čitavog grada meni daju lično nadu da ćemo se malo dovesti u red, ako ništa drugo. Hvala vama puno na pozivu. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala i vama što ste nas gledali. Već znate tvzonaplus.rs, to je naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, TikTok. Ne propustite nas ni na jednoj od ovih društvenih mreža. Ostanite uz nas. Svako dobro, prijatno.